Poštovani slušalci, dobrodošli u još jednu emisiju Ćaskanje na Radio Song. Ja sam Milica, a moj današnji gost je profesor istorije i pisac špijunskih trilera Srđan Jović. Srđane, dobrodošli i hvala vam što ste pristali da budete moj gost. Dobar dan, Milice, nema na čemu i veliki pozdrav za vaše slušalce. Hvala vam, Srđane. Zbog čega ste se opredelili za žanr špijunskih trilera? Hajde da krenemo sa tim pitanjem. Žanrovski, srpska književnost ili možda je malo ispravnije reći opštije naša domaća književnost i nije precizno definisana. U smislu da je veoma teško naći nekog autora sa naših prostora koji bi se mogao svrstati u neki konkretni žanr. Ja lično smatram da je žanrovsko opredeljenje nešto što i u buduće može da obeleži, da okarakteriše nekog pisca. S obzirom da sebe smatram piscem početnikom i da nameravam da pišem i dalje u životu, voleo bih da već žanrovski postoji određena karakterizacija mojih radova. Što se samog romana tiče, Osmeh optuženika, koji je eto nekako svrstan u špijunski triler, mada bi, kako neki od čitaoca rekoše, mogao da se tretira i kao istorijski roman, pisan je u tom žanru sa posebnim ciljanim razlogom. Radi se o tome da je sama tematika koju sam želeo da obradim, ako u Srbiji zadnjih godina malo, po mom mišljenju, skrajnuta, sklonjena u neku stranu i da se o tome malo priča. Radi se o ratovima 90-ih, pre svega o bombardovanju Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine. I iz toga se u stvari javila moja potreba da se ti događaji i to vreme obeleži i da se o njima prosto govori i da se piše, jer smatram da postoji velika opasnost, pogotovo u današnjem medijskom svetu u kome živimo, da se o događajima koji će kasnije u budućnosti postati istorija ne sazna prava istina. Zapravo, vreme 90. godina je još uvek prikazivano potpuno jednostrano i u smeru degradacije onih koji su, eto, nažalost, to moramo i priznati, izgubili te ratove i na kraju izgubili deo svojih teritorija. Moja potreba je bila da se na te događaje, eto, skrene pažnja. Prosto nije još sazrelo ni vreme da se o tome govori kao o istoriji. Pa je špijunski triler za mene bio neki ovako najbolji model da se ispričaju te priče. Tako da, eto, to je jedan od razloga, možda i najznačajniji razlog zbog kojeg sam se odlučio baš za špijunski triler. Špijunski trileri inače u svetu su, pogotovo u 20. veku i dan danas se to ovako proteže, dosta popularni i dosta čitani, pa je i to bio jedan od signala da se upustim u taj žanr. Ne zbog neke masovne čitanosti ili tako dalje, nego pre svega zbog toga da delo dođe pred oči čitaoca i da se kroz špijunski triler, kroz neku interesantnu, dramatičnu, brzu, energičnu priču koju se događa i smenju jedan za drugim, pomalo je to razmisli i o toj stvarnoj, istinitoj strani koju roman ima nameru da rasvetli, da iznese ovako pred oči javnosti. Hvala vam, Srđane, na ovako detaljnom odgovoru, a recite mi da li će možda biti nastavka Osmeh optuženika i da li radite na nekom novom romanu? Što se tiče prvog pitanja da li će biti nastavka, niste prvi koji me to pitate, jer eto, roman Osmeh optuženika se već čita duže od godinu dana. I određeni čitaoci koji su se eto i meni ovako lično obratili su prosto ne samo pitali da li će ga biti, nego na neki način se osjeća kao i da malo priželjkuju da bude nastavka. Osjeća se mogućnost da se glavni akteri romana da nastave neke svoje živote, neku svoju priču, možda neke nove misije, neke nove događaje, pogotovo glavni lik romana. Ja lično trenutno nemam
nemam u svojoj glavi, u svojoj nekoj viziji nastavak tog romana, što ne znači da će ga nekad u budućnosti biti. Zapravo, verujem i da je neophodno da malo slegne i vreme, da malo protekne vreme, da ne u smislu da se vidi koliko je roman čitan ili ne, nego koliko će događaji koji se budu odvijali, stvarni događaji, otvoriti vrata nekoj novoj priči za ove aktere. Jer ipak radnja romana se dešava u savremenom svetu, dakle radnja je 2019. godina, sa refleksijom na tu 1999. na bombardovanje Kosova, na bombardovanje Niša 7. maja, ali su ljudi iz našeg okruženja maltene uključeni u samu radnju. Tako da za sada nema nikakve konkretne najave za Osmeh optuženika, ali nešto novo, eto nadovezat ću se ovo na vaše drugo pitanje, nešto novo radim, nešto novo pripremam i to bi bilo nešto što je ovako za mene jedan zahtevniji poduhvat nego što je bio roman Osmeh optuženika. U pitanju je takođe žanrovski opredeljeno određeno delo, takođe špijunski triler. I eto, jedna sličnost Osmehom optuženika biće to što mi je namera da taj novi roman bude smešten u Nišu, kao i Osmeh optuženika, ali je ideja da to bude u neko malo davno vreme. Tako da eto, žanrovski bi se tu mogli reći da nameravam i da malo iskočim iz tog žanra, ali da to bude ipak neki kao istorijski roman, istorijski thriller, istorijski špijunski thriller, jer bi radnja bila smeštena u vreme pred sam kraj Drugog svetskog rata, 1943-1944. godina. I ono što bi eto za sada mogao da samo nagovestim jeste da bi radnja romana išla iz ugla koji je opet, eto sad i meni ovako u razgovoru dolaze neke sličnosti, iz ugla poražene strane. Dakle, kao što i roman Osmeh optuženika govori iz ugla onih koji su izgubili ratove, izgubili teritorije, koji su optuženi, koji su osuđeni na kraju krajeva, tako imam nameru da u tom maniru nastavim i dalje, s tim što bi eto vreme, period bio malo dalja istorija. I opet iz ugla onih koji su tada izgubili rat. A kada možemo da očekujemo da će taj roman da izađe i da možemo da već kupujemo i da čitamo? Taj roman ne možete očekivati u neko skorije vreme, zbog toga sve ovo što sam sada rekao je samo jedna najava, jedna kontura koju sam ja onako tek sporadično stavljao na papir i još uvijek je razrađujem maltene u svojoj glavi, u svojim mislima, formiram ličnosti, formiram neke događaje. Poduhvat je zaista ozbiljan zbog toga što bi roman podrazumevao i neke stvarne događaje, nešto što se zaista desilo. Opet će to biti neki kontroverzni događaj o kojima postoje još uvek oprečna mišljenja. Koristit ću neke zaista stvarne istorijske ličnosti, ljude koji su zaista nešto radili dobro ili loše u svom vremenu, za razliku od romana Osmeh optuženika u kome je potpuna fikcija. Tako da je to zaista jedan ozbiljan rad koji ne bi mogao da najavim za neko skorije vreme. U redu, a recite mi koliko vremena je potrebno da napišete jedan roman? Za sada, kako stvari stoje, dosta dugo. I ako gledamo iz ugla čitaoca, nekako se čini da to ide dosta brzo. Jer mi uglavnom dolazimo do gotovih dela, do radova koji su pisani pre mnogo godina i onda opredelimo se recimo za jednog autora i čitamo njegova dela, pa to ide brzo. Među nekim kolegama, piscima, to i zaista ide brzo, da prosto i sada nailazim na neke mlade autore, poznate, manje poznate, kako god, koji malte ne za godinu dana, dve godine izbace po neki roman. Meni to ide dosta sporije, dosta više vremena mi treba i smatram da za jedan zaista dobar roman je neophodno više od dve godine, recimo od dve do pet godina da bi zaista nastalo
pravo jedno ovako delo koje će i pružiti poruku i koje će zabaviti čitavca. Malo pre ste spomenuli da je vaš roman Osmeh optuženika čista fikcija, ali recite mi, da li možda neki lik iz tog romana osmišljen po uzoru na neku stvarnu ličnost? Moglo bi se reći, s obzirom na bliskost vremena o kome roman govori, pa eto pojedine likove iz romana Osmeh optuženika možete prepoznati u nekim ljudima koji vas okružuju svakog dana, pogotovo jer je u pitanju naš grad, u pitanju je Niš, i onda se može nazreti nekakva sličnost. Međutim, nekog tipičnog klasičnog uzora nisam imao, znači nema ni jedne stvarne ličnosti, ni jednog stvarnog srpskog oficira iz vremena 90-ih godina, ni jednog stvarnog srpskog političara iz vremena nakon sloma te srpske vojske i tog srpskog državnog vrha iz tog vremena. Svaka sličnost je eto možda slučajna i možda samo onako ovlaš, prosto nenamerna, tako da ličnosti su fiktivne. Eventualno što bi se moglo reći kao univerzalna sličnost jeste to da je jedan od glavnih likova, čak za mene i zaista glavni lik romana, simbol srpskih heroja iz 90-ih godina. Da je to oficir jednog starog kova, jedan oficir starih vojnih škola, starog onog krutog držanja, koji se do tih 90-ih godina našao na vetrometini događaja. I nekako, s obzirom da je u pitanju poražena strana, teško je očekivati da poražena strana može izvući nekog heroja. To je prosto tako bilo uvek u prošlosti. Heroji su oni koji su pobednici. A srpski narod kao narod je poznat po herojstvu i u svakom periodu srpske istorije vi ćete imati po nekog heroja. S obzirom da mi je nedostajao neki heroj iz 90-ih godina, bilo mi je onako potreba da ga osmislim. I služeći se možda nekim gestovima, nekim potezima, nekim odlukama koje su donosili neki srpski oficiri ili pre svega komandanti nekih specijalnih posebnih obaveštenih jedinica, kreirao sam nekog od aktera romana, ipak ne bih li da odajem previše sada slušalcima, pošto će neko možda tek pročitati roman. A recite mi, molim vas, koliko zapravo vas ima u romanu? Koliko ima vaših misli, razmišljanja, stavova koje ste možda ugradili u karakter nekog lika? Naprimjer, koliko je glavni lik sličan vama? Glavni lik, ukoliko bismo razlučili ko je glavni lik, nema apsolutno nikakve sličnosti sa nama, sa mnom. Jer je to prvo čovjek u zrelim godinama, čovjek koji je potpuno drugog mentalnog i profesionalnog profila od mog, ali razumem šta ste me pitali. Prosto svaki autor, ja bar tako verujem, da kroz neke od svojih likova koje sam osmisli i o kojima piše, kaže i nešto što on zapravo misli, osjeća i iznese neka svoja vrednovanja, neke svoje parametre, svoje neka uverenja na kraju krajeva, i mislim da toga mora biti. Recimo među mlađim, možda malo neiskusnijim autorima ima mnogo, mnogo više toga i prosto se postoji ta opasnost da se pišući delo za neku ličnost posebno vežemo i da onda prosto počnemo i sami sebi da ličimo na nekog od glavnih aktera. Ja sam taj problem imao u početku pisanja Osmeha optuženika i jedan od aktera zaista iznosio isključivo one stavove koje ja podržavam u svom životu, ali sam vremenom to menjao i baš je to jedan od razloga zbog čega rad treba da nastaje duže. Tako da u romanu Osmeh optuženika svakako ima mojih stavova, ali oni dolaze od najneočekivanijih ličnosti. Tako da najmanje me ima u onim
likovima koji su najzastupljeniji. Tek po nešto usput, možda od nekog, neke ličnosti od koje se ne bi očekivalo da autor to govori, sam ja zapravo iskoristio da, da kažem neke svoje stavove, neke svoje misli i na kraju krajeva da izrazim i neka svoja osjećanja, konkretno po pitanju trenutne situacije na Kosovu. Inače, Kosovo je jedan od ključnih motiva romana Osmeh optuženika. Kosovo ne samo kao zemlja, kao teritorija, već uopšte kao, kao jedan čitav zavet, kao jedna misao, jedna ideja oko koje je okupljen čitav srpski narod. A o sadašnjem Kosovu, koje je de facto okupirana teritorija sa stranom bazom na, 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 nje, na teritoriji Kosova, sa stranim narodom koji tamo trenutno obitava, iskoristio sam neke, skoro, pa bi se moglo reći, sporedne likove da, da sadašnju situaciju na Kosovu opišem onako kako mi stvarno vidim i kako do duše jeste, ako hoćemo samo trezveno i nepristrasno ovako sa strane da gledamo na sve to. Pre mjesec dana je Blum izdavaštvo objavio vašu drugu knjigu pod nazivom Atinska imperija. Pa mi recite, šta razlikuje Osmeh optuženika od Atinske imperije? Atinska imperija je delo koje u stvari za mene lično predstavlja pečat onoga čitavog mog školovanja, mog dosadašnjeg obrazovanja. Atinska imperija je klasično istorijsko delo, rekao bih naučno-popularna literatura i obuhvata zapravo jedno staro drevno razdoblje istorije antičke Grčke, konkretno Atine kao najrazvijenijeg polisa u, u čitavoj toj epohi. Od vremena nastanka grada pa do, do jednog sudbonosnog rata koji, koji su Atinjani vodili, Peloponeskog rata. I suštinska razlika je to što je Atinska imperija zapravo istorija pisana na, na temelju autentičnih istorijskih izvora, jedne obimne i slobodno mogu reći bogate arhivske građe. I pozamašne literature koju sam koristio kako bi, kako bi delo bilo sveobuhvatno i kako bi se dopalo ne samo ljubiteljima istorije, nego i ljubiteljima recimo popularne neke književnosti. Atinska imperija je delo iz koga se uči, iz koga zaista neko ko ko tek stupa na, na, na tu pozornicu istorije, ko uplivava u, u, u horizonte prošlosti, može dosta toga da, da, da nauči. A opet, siguran sam, bilo bi veoma, veoma interesantno i za neke od mojih kolega koji bi mogli da, da dođu i do, do nekog možda malo drugačijeg pristupa istoriji, s tim što je što su činjenice zaista, zaista verno verno iznošene u, u čitavom radu. Recite mi, šta mislite o sadašnjim srpskim piscima? Pre svega mislim na neke mlađe autore. Da li biste vi možda nekog posebno izdvojili? Pa kao što rekao na početku, srpska književna scena je ne samo poslednjih godina, nego rekao bih i poslednjih decenija, dosta šarenolika i žanrovski neodređena, neopredeljena. Što meni lično se ne, ne dopada prosto. Ja, ja volim striktne žanrove. Što se mlađih autora tiče, pogotovo od kada sam, eto i ja sam kao mlađi autor stupio na, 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 na tu scenu, imao sam prilike da, da upoznam zaista mnogo divnih ljudi, mnogo divnih mladih ljudi koji se bave pisanjem. Čak tu ima i dosta, zapravo, ako ne dosta, ali bar ih ima autora koji, koji i pokušavaju i da, da uđu u neki žanr, neki sasvim, sasvim drugačiji od ovog za, za koji sam se ja opredelio, i to može biti dobro. Među mladim autorima u Srbiji ja mislim da ima mnogo talenta, da ima izuzetno mnogo talenta, ali da ima premalo prostora za,
društvene mreže su, kako vidim, jedina mogućnost da neki mladi autor prosto izađe pred publiku, da izađe u javnost, što opet nije samo po sebi ni sasvim dovoljno, jer druga strana tog problema mladih autora jeste što ne postoji nikakva ni recenzija, a kamoli cenzura. Recimo, meni se čak mi je smešno da na Instagramu, kao jednoj društvenoj mreži koja baš i ima mnogo, mnogo dobrih, svakako i loših profila koji se bave knjigama, se određeni ljudi eto tako lako sami sebe karakterišu kao recenzente. Pa kao pišem recenziju na Instagramu. A recenzija je nešto što je zaista, zaista komplikovano i nešto što je zaista određeno za ljude iz struke. Među mladim autorima nalaze se i ljudi koji se paralelno bave i recenzijama, što stvara taj problem masovnosti na književnoj sceni, gde ima i mnogo dobrih, ali ima i onih loših autora, pa se nekako napravila tu neka zbrka među mladim pisima, jer svako može sve da napiše. To je jedan od problema koji nas odaljava od kvaliteta dela. O izdavačkim kućama da ne govorim, pogotovo onim najvećim, pogotovo ne o nagrađivanim autorima i sadašnjim nagradama koji su prosto, kao i većina stvari u našoj zemlji, počev od sporta pa do, ne znam, vojske i politike, opredeljeni i određeni za određenu grupu ljudi, gde upliva nekoj novoj snazi prosto nema. S tim u vezi zaista se ne bih ni usudio da nekog od mlađih autora izdvojim kao posebno dobro. Izdvajaju se popularni, to prosto mogu da vidim, da među mladim autorima ili uopšte među autorima koji tek stupaju na scenu ima mnogo popularnih, ali mi se nekako čini da je to više stvar marketinga i nekog ulaganja u estetiku nego u samo delo. Ne bih se usudio sada da govorim pojedinačno o bilo kome od pisaca, ali svakako je takvih više i veoma je teško izaći u javnost sa nečim potpuno novim. Imate li možda neke savete za mlađe autore? Ipak ste vi iskusni, imate objavljene romane i slično koji se itekako čitaju. Pa saveta tu i ne bi moglo da bude nekog konkretnog, to jest saveta koji bi mogao da pomogne. Jednostavno, ako se neko upusti u pisanje, po mom mišljenju najvažnije je da pre nego što napiše i prvu reč, treba u svojoj glavi da definiše poruku koju želi da pruži. Jer od važnosti, od snage, od jačine te poruke koju samo delo ima nameru da istakne, zavisit će i kasnija čitanost tog dela. Na kraju krajeva nije ni važno da delo bude previše zastupljeno da bi bilo čitano. Bitno je da bude objavljeno i da prosto nađe put do čitaoca, a puta svakako ima. Da li će on biti brz, kao što je sad sve u svetu brzo i sve se završava za nekih mjesec, dva dana, ili će on biti spor, dug, ali možda tako na kraju ispadne i uspješan. Da li možda vi imate nekog uzora i ko bi on bio? Konkretnog uzora kad je u pitanju pisanje nemam, jer mislim da to ne bi bilo ni dobro, jer bismo onda počeli da ličimo jedni na druge. Svakako mislim da sličnosti sa nekim poznatim ili već objavljivanim autorima mora da bude. I čak su mi neki od čitaoca i rekli eto da sam im zaličio na nekog. Prosto kad je u pitanju roman Osmeh optuženika i uopšte moja namera da pišem takve romane, postoji ta loša strana žanrovskog opredeljenja, jer kad uđete u neki žanr, prosto ćete i zaličiti na nekog.
pogotovo možda na nekog kog vi sami ovako volite i kog čitate. Konkretnog uzora nisam imao, ali eto, volim za sebe da kažem da bi mi opšti neki uzor književni bio Dragoslav Mihajlović. I to ne samo zbog kvaliteta njegovih radova koji je neosporan, već zbog onoga što malo pre pomenu, pa to je poruka koju neko ima da da. I još nešto što je važno, kada tu poruku iznosi. Dragoslav Mihajlović je, da budemo jasni, govorio, pisao u jeku komunističke okupacije nad srpskim narodom, u jeku komunističke diktature. I govorio je istinu. Govorio je ono što pisao je ono što se tada nije smelo pisati. I zbog toga je, ako bismo ušli u razmatranje nekog književnog kvaliteta njegovih radova, možda je on književno i manje kvalitetan od recimo Andrića, ali je njegova poruka u vremenu u kome je pružao mnogo izražajnija, mnogo snažnija od svih drugih. I eto, u tom smislu bih želeo da bar delimično budem kao Mihajlović, jer je i sada, složit ćete se sa mnom, malo nezahvalno pisati o srpskim žrtvama i srpskim herojima iz vremena 90. godina, kada je srpski narod u celosti potpuno satanizovan i izložen na stup i srama i ne znam ni ja, prišivaju mu se etikete raznih izmišljenih zločina i tako dalje i tako dalje. A šta vi volite da čitate u slobodno vreme? Šta je ono što vas opušta, smiruje? U čije stranice neke knjige volite da zavirite i da isključite, da kažem, mozak dok uživate u reči po reči? Istorija kao prva ljubav je i dalje ostala na snazi. Znači, ja u svojoj kući i dalje čuvam neke stare istorijske radove kojima se uvek rado vraćam i volim da čitam nova istorijska dela i novih autora. I eto, sad bih već mogao da napravim jednu digresiju, da se vratimo na ono pitanje o tome da bih izdvojio nekog mladog autora. Izdvojio bih Aleksića, koji je pisao Srpski viteški kod, koji je pisao istoriju Srba pre Nemanjića. I mislim da je to bar među istoričarima jedan od boljih u današnje vreme i nadam se da će pisati i dalje. Tako da eto, volim da čitam Aleksićeve radove kad je u pitanju istorija i svakako klasike moj profesor Radivoje Radića, Siniša Mišića i tako dalje. Volim i neke istorijske romane da pročitam, recimo Presfil mi je dosta dobar. Lov na Romela sam čitao skoro, po drugi put. A što se tiče žanra, špijunski triler volim i da čitam i eto, Le Carré mi je jedan od autora kome se uvek onako rado vraćam. Za kraj, Srđane, možete li mi reći kako se vaše knjige mogu nabaviti i po kojoj ceni? Roman Osmeh optuženika se može nabaviti preko mog Instagram profila, s obzirom da je u pitanju autorsko delo koje sam samostalno objavio. Cena romana Osmeh optuženika 950 dinara, a istoriju Atine, to je Atinsku imperiju, možete kupiti i u knjižarama Laguna Vulkan Delfi na Instagram stranici Blum izdavaštva, na sajtu Blum izdavaštva, i cena Atinske imperije je 900 dinara. Srđane, hvala vam još jednom na divnom gostovanju. Nadam se da ste vi uživali i nadam se da ćete opet pristati u nekoj bliskoj budućnosti da budete opet moj gost. A hvala i vama, dragi slušaoci, i ostanite uz Radio Song. Hvala, Milice, i hvala slušaocima na pažnji. A svakako bi mi bilo veliko zadovoljstvo da u skorije vreme ponovo razgovaram sa vama. Meni je drago da to čujem, Srđane. Hvala vam još jednom. Pratite nas i na Instagramu Radio Song Niš.